Dunjka. Dunja i Dimitrija, naslikam ti facu i telo. Devojke, svaka čas. O, hvala puno. Mi smo samo došli da se lepo provedemo. I da lepo slikate. Koliko ja vidim, ovde samo faca u pitanju. Pa da, ali generalno može da se slika i na telu, zato što su boje prilagođene na biljnoj subazi i lako se peru samo vodom, tako da može po celom telu da se šara sa njim. Ajmo malo da upoznamo ljude, otkud ova ideja, kako se bavite ovim vodom? Pa mi smo krenule pre jednu godinu dana sa ovim, završili smo obe obrtničku školu, odatle se znamo i onda smo rešile da hoćemo da uradimo nešto novo, da ponudimo nešto novo našem gradu. Mi smo iz Niša, inače nismo odavde. I tako je krenulo sve. I jedna žurka, druga žurka, onda neki lični projekti ovako na nekim festivalima, neke humanitarne akcije i evo nas i ovde. A da nas dvije upoznate, je postoje neke vrste takmičenja u ovoj umetnosti? Pa mi smo skoro videli na netu da postoji nešto u Beogradu, ali s obzirom smo krenuli tek prošle godine, mi se još uvek nigde nismo takmičile, ali planiramo. Više volimo da pravimo, ne znam, neke svoje performanse i neke svoje slike, nije nam takmičenje cilj, više nam je cilj da ceo taj body art negde stavimo na ulici i upoznamo ljude koliko to zapravo možda bude moćna stvari marketinga ili bilo čega. Ovde žurka se tek zahuktava, vidim da je već bilo zainteresovanih devojaka. I devojaka i momaka, tako da mislim da će da bude zanimljivo do kraja večeri, to jeste do jutra. Ostaćete do jutra? Pa do kraja žurke, ja mislim čuli da žurke traje dugo. Hajde vam pozdrav za vaše gledalce. Ćao! Veliki pozdrav za gledalce i zove Divan grad. Stvarno, grad je super, bazen je fenomenalan. Boje su u nama i oko nas.